fajne kamery. Evo, gledajte se smije, kako je kamera. 100% je. Ne, mnogo pisa. Može da popojiće. Sad je bakljo. Goco. Baklje, da. Klizimo, brate, klizimo, krenimo, zaoštamo gume, znaš. Dobro ga vozi. Dobro vozi, dobro pega, dobro pega. Ali mu klizi, zaoštamo gume, užasno prednje. To je to, zna da vozi. Ušto dobro ušao ovde, što je dobro ušao. Profjušo lik, profjušo, majke mi. Profjuš, profjuš. Vidi kako koče lepo gdje ti treba, znaš da lik stvarno zna, vidi se da vozi karting, majke mi. Vas se vidi da je vozio karting, jebote.